Prvo što ću raditi, napravit ću preliv. U jednu šerpu sipat ću litar vode. Dodat ću 2 lovorova lista, kašičicu bibera u zrnu, 4 kašike šećera, kašiku soli. Sve ću ovo promešati i stavljam na šporet. Uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. Dok čekam da preliv proključa, iseckat ću 6 mladih tikvica koje sam prethodno oprala. Iseći ću im ovaj gornji deo i onda ću ih iseći ovako na deblje kolutove. I tako isečemo sve tikvice. Iseckala sam tikvice i sada ću iseckati 2 glavice crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću iseći jednu crvenu papriku. Ovako na kockice. Dodat ću i jednu manju vezu peršuna. Nemojte ga seckati, samo ga ovako iskidajte. I na kraju 4 čena belog luka iseckajte ovako na krupnije komade. Preliv je prokuvao i sada ću iseckano povrće spustiti u preliv. Sada ću sve malo promešati i sačekati da ponovo sve proključa. Poklopit ću sa poklopcem i sačekati da proključa. Od momenta kada proključa, kuvajte 2 minuta. I evo nakon 2 minuta kuvanja, šerpu sklanjam sa šporeta. Pripremila sam tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ću povrće da ređam u tegle. Napunila sam tegle i preliv vraćam na šporet. Dodajem 50 ml 9% sirćeta i sačekat ću da preliv proključa. Preliv je proključao i sklanjam ga sa šporeta. I na kraju preliv sipamo u tegle. Sipala sam preliv i zatim ću tegle zatvoriti sa poklopcima koje sam isto prethodno sterilisala u ključaloj vodi 10 minuta. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, jednu veću opranu tikvicu, iseći ću joj krajeve. I zatim ću tikvicu izrandati. Zatim ću izrandati jedan veći krompir. Izrandala sam i krompir i sada će mi trebati sol. I stavit ću jednu kašičicu soli. Sad ću sve ovo promešati i ostaviti da odstoji 10 minuta da krompir i tikvica puste svoj sok. Dok čekam da tikvica i krompir odstoje, nastavljamo dalje sa receptom i za to će mi trebati 3 jaja.
I sada ću umutiti jaja. Kad sam umutila jaja, dodajem 150 ml mleka. I nastavljam da mešam. U 180 g brašna dodat ću jednu kašičicu praška za pecivo. I to ću sada sve promešati. I sada dodajem brašno u jaja i mleko. I sve ću ovo sjediniti. I treba da dobijemo ovako glatku smesu. Tikvice i krompir su odstojale, pogledajte koliko je pustilo soka i idemo sada to da procedimo. I ovo ću sada sipati u cediljku. Isceđenu tikvicu i krompir dodajem u smesu. Sad ćemo sve promešati i sjediniti. I zatim dodajem 150 ml mleka. Ovako postepeno, pa promešamo da se lepo sjedini. I dodajemo ostatak mleka. I evo, smesa treba da izgleda ovako. I sada će mi trebati mladi luk. 6 strukova mladog luka iseckat ću sitno. Kad sam iseckala mladi luk, iseckat ću jednu manju vezu svežeg peršuna. I mladi luk i peršun dodajem u smesu. Sada ću dodati 2 supene kašike biljnog ulja. Sada ću posoliti, vi dodajte soli po želji, ja ću dodati na vrh kašičice. I sve ćemo ovo promešati i sjediniti. Sada mi treba jedan tiganj za palačinke i stavljam ga na šporet. Uključujem šporet i sačekat ću da se tiganj dobro zagreje. Tiganj se dobro zagrejao i sada ću ga premazati sa biljnim uljem. I sad na zagrejano ulje sipamo smesu. Nemojte samo sipati debelo. Rasporedit ćemo ovako smesu svuda. I kad se ovako odvoji smesa od tiganja, okrenite na drugu stranu i nastavite da pečete. Evo, palačinka je gotova i sa druge strane i sad ćemo je odložiti na tanjir. Podmazat ću malo tiganj i sipamo smesu. Rasporedite, samo da ne bude debela i pečete.
Ako vidite da vam je smesa previše gusta, dodajte slobodno još malo mleka. To sve zavisi do brašna, neko brašno više upija mleka, neko manje. I evo naše palačinke od krompira i tikvice su gotove. Poslužite ovako u suhomesnato. Poređajte, stavite parče sira, preklopite i uživajte. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 oprane tikvice. Tikvice ću iseći na malo deblje kolutove. Treba će mi maslinovo ulje i sipat ću u tiganj 2 do 3 supene kašike. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sada isečene tikvice spuštam u tiganj. Sada pražimo tikvice, mešajući na nižoj temperaturi dok ne dobiju fino braunkastu boju. Dok se tikvice prže, za to vreme očistit ću glavicu belog luka. Zatim ću iseckati beli luk. I ovo je moment sada kada dodajemo začin. Dodat ću kašičicu soli. Bibera po ukusu i dodajem kašičicu slatke mlevene paprike. Dodajem seckani beli luk, pa ću sve ovo promešati i nastaviti još par minuta da pržim sve ovo na nižoj temperaturi. Pazite da vam ne pregore začini. Sada će mi trebati sok od pola limuna. I sada ću iscediti sok limuna. Promešat ću i pržite još 1 minut i naše jelo je gotovo. Jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I ostalo je samo da poslužimo naše tikvice.
Ovako pripremljene i sa ovim začinjima su fantastične. Vi ih obavezno pripremite i probajte, pa mi javite da li vam se dopadaju. I na kraju mi je ostalo još da ih pospem ovako sa peršunom i da uživamo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 4 oprane tikvice i prvo ću iseći krajeve. Zatim ću koru oguliti sa nožem. I evo ovako ogulite sve tikvice. Zatim ću očišćene tikvice izrendati. Izrendala sam tikvice i sada ću ih malo posoliti i promešati i ostaviti ovako tikvice da odstoje 15 minuta da puste vodu. Dok čekam da tikvice odstoje, izrendat ću 100 g tvrdog sira. Kad sam izrendala sir, iseckat ću šaku svežeg peršuna. Nakon 15 minuta stajanja, tikvice ću dodatno iscediti. Iscedite ih što više možete. I prebacujem ih ovako odceđenu u posebnu činiju. I tako ćemo odraditi sa ostalim tikvicama. U isceđene tikvice dodajem 2 jaja. Dodat ću 100 g rendanog tvrdog sira, seckani peršun, usitnit ću 1 čen belog luka, dodat ću malo soli, nemojte mnogo jer smo već solili tikvice. Dodat ću 6 supenih kašika brašna, i 1 kašičicu praška za pecivo. I sve ćemo promešati i sjediniti. U tiganj ću sipati ulje i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i sad ćemo pržiti tikvice. I tikvice pržimo po 3 minuta sa obe strane. I ovako ispržene tikvice izvadit ću na ubrus. I evo naše tikvice su gotove. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo pripremaju. Pogledajte kako one izgledaju. Fantastično. Kada ih budete napravili, napišite mi u komentarima da li su vam se dopale. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!